Ako budem imao sreće da ostvarim bar neke od svojih ideja, to će biti dobročinstvo za celo čovečanstvo. Ako se te moje nade ispune, najslađa misao biće mi ta da je to delo jednog Srbina. Dobro vam jutro, dobrodošli u jutarnji program. Tako je govorio veliki naučnik Nikola Tesla, koji je rođen na današnji dan pre 159 godina. Njemu u čast 10. jul obeležava se kao dan nauke. O Tesli i o bogatstvu koje nam je ostavio govorit ćemo tokom današnje emisije. Sinoć je počeo Exit. Danas je dan Nikole Tesle. Sredina je jula i pred nama vikend. Neka to bude okvir za naša naredna tri sata. U Beogradu je vedro, ali prijatno. Toplo jutro, noć za nama bila je idealna za spavanje posle onih vrućina. Zato odmah na početku ovog jutarnjeg programa pitamo Gordanu Stječić kakav je dan pred nama. Goco, dobro jutro. Dobro jutro svima i od mene. Posle idealne noći za spavanje, evo idealnog dana za uživanje. Danas će u našoj zemlji biti prijatna temperatura do 28 stepeni, a toplije će biti narednih dana. Veći deo Evrope pod uticajem ciklona iz oblasti Baltika, međutim, mi ćemo biti pod uticajem anticiklona iz oblasti Zapadne Evrope, tako da se narednih sati očekuje porast vazdušnog pritiska. U našoj zemlji danas promenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima na severu zemlje, pretežno sunčano. U jutarnjim satima moguće je slaba kratkotrajna kiša. Danas u našoj zemlji prijatnija temperatura nego prethodnih dana u pojedinim mestima do 28 stepeni. Duvaće slab i umeren severni i severozapadni vetar, na istoku povremeno jak. I u glavnom gradu promenljivo oblačno vreme u jutarnjim satima, u južnim krajevima grada ujutru je moguća slaba kratkotrajna kiša, tokom dana pretežno sunčano vreme, najviša dnevna temperatura 27 stepeni, vazdušni pritisak je trenutno oko normale, do kraja dana biće u laganom porastu. Tokom vikenda u našoj zemlji više sunca, lepše vreme, temperatura u laganom porastu, sutra temperatura oko 30 stepeni, u nedelju temperatura oko 33. podeljka, a sledeće osveženje stiže u ponedeljak uveče. Eto toliko od mene za sada. Ana? Hvala, Goco, brzo se vidimo ponovo. Spektakularnim vatrometom na Petrovaradinskoj tvrđavi u Novom Sadu počeo je Exit. Narednih dana na festivalu će nastupiti najveće svetske muzičke zvezde. Procenjuje se da će svake večeri biti oko 40.000 ljudi, a proslava 15. rođendana trajaće 4 dana. Da vidimo kako je bilo u ponoći. Videli smo kako je bilo u Novom Sadu, a sada prozor jutarnjeg programa otvaramo u Pančevu i u Beogradu. Sa njima delimo početak ove emisije. Goran i Sanja sa nama, dobro vam jutro. Kako je u Pančevu? Da li je završena žetva u Južnom Banatu? Najpre Goran. Dobro jutro, Ana. U Pančevu jutro je veoma prijatno, trenutno je 18 stepeni. Ovakve temperature najviše odgovaraju poljoprivrednicima koji su u našem regionu završili žetvu na oko 50% površina. Prosečan rod je oko 6 tona po hektaru. Ima i onih koji su ovaj posao već obavili, kao na primjer ratari sa Starog Tamiša, koji imaju i rekordne prinose od 9 tona po hektaru. Ovih dana vredni su i republički poreski inspektori koji su u centru grada zatvorili tri kafiće zbog neizdavanja fiskalnih računa. Informacija za one Pančevce koji ovog vikenda nameravaju da posete Deliblatsku peščaru, danas na Devojačkom bunaru počinje da radi i veliki otvoreni bazen. Iz službe za transfuziju krvi stiže apel da je nestašica B negativne i nulta negativne krvne grupe, a da su zalihe svih ostalih krvnih grupa na izmaku i da ih ima dovoljno samo za narednih 5 dana. Zato apel za sve dobrovoljne davaoce krvi da posete transfuziju i da daju krv. Dolovci 7. dan nemaju pijaću vodu, ali o tome više za sat vremena. Ana? Hvala ti, Gorane. Tako je, za nekih sat vremena se ponovo vidimo. Mnogi će možda danas posle podne do nekog bazena da se rashlade. Kako je trenutno na Olimpu, kolika je temperatura vode, to će nam reći naša Sanja Belović, koja evo već u 6 sati i koji minut to proverava. Sanja, dobro jutro i tebi. Dobro jutro, Ana. Ja mislim da je ova najlepša slika za početak jutarnjeg programa. Prazan bazen, što je bila misaona imenica prethodnih dana kada su temperature bile preko 37 stepeni. Znamo da je najveća gužva na kupalištima bila u sredu kada je izmerena najviša temperatura za ovo doba godine. Na Olimpu, verovali ili ne, ovde na bazenu jutarnje kupanje i deca se spremaju da uđu u vodu. Nije baš tako jednostavno, napolju je samo 21 stepen, ali je temperatura vode 27 stepeni. Mario Rajković ispred Olimpa pitamo, danas je besplatno kupanje i noćno i jutarnje.
Tako je, dobro nam došli na bazene sportskog centra Olimp. Danas najavljamo besplatno jutarnje i noćno kupanje za sve posetioce koji dođu. Nakon ovih tropskih dana, evo jedno lepo jutro, bazene od srede otvaramo već od 6 časova za sve one koji pre posla žele malo da se osveže. I dakle, evo već dečica se spremaju, a sve ostale pozivamo da dođu. Sledi jutarnje kafice besplatno, to ste mi rekli za sve građane koji dođu na jutarnje kupanje. Tako je, svakog jutra svi oni koji dođu na jutarnje kupanje dobijaju besplatnu kafu i besplatno izdavanje ležaljke. Što se tiče noćnog kupanja, tu dobijaju besplatno izdavanje ležaljke, tako da je ugođaj potpun. Hvala vam puno na ovom divnom uključenju. Videli ste, deca se spremaju, nije sve jedno ući u vodu, ipak je rano jutro, 6 sati, ali je lepo znati da neki beogradski bazeni rade ovako ranom zorom, gde možete da se opustite i na miru se kupate kao da je vaš privatni bazen. Studio. Hvala Sanja na ovoj lepoj slici. Ostanite sa nama do 9 sati, govorit ćemo o... manifestacijama u Srbiji kojim se obeležava Dan nauke. Otkrivamo vam kako je sinoć bilo na Exitu. Istraživali smo da li je bilo ljubavi u Velikom ratu. Saznaćete šta će se sve dešavati na letu na Gardošu. Proveravamo da li se u poštama mogu zameniti strane novčanice. I kako naše izvorne pesme pevaju ljudi iz Kanade, naši ljudi. Za koji minut prelistavamo dnevne novine, pre toga muzika za...